Zašto u ovom trenutku pokrećemo nacionalnu kampanju i zašto u ovom trenutku pokrećemo ovu fazu borbe protiv virusa COVID-19? Pretpostavljam da su naši građani videli već da smo u svakom trenutku borbe imali određenu strategiju. U ovom trenutku pokrećemo ovu kampanju i apelujemo na sve one koji su izlečeni od virusa COVID-19 da nam se jave i da daju krv i time pomognu nekom drugom ko se trenutno bori protiv ove bolesti da pobedi. Danas pokrećemo ovo zato što je danas, zahvaljujući čitavo ovoj borbi u prethodnih sedam nedelja, imamo sve veći broj zdravih, odnosno izlečenih osoba svakoga dana. Danas je taj broj 534, dakle, oficijalno, zvanično, formalno izlečenih osoba. Za sada se radi u jednom centru, to je Zavod za transfuziju krvi u Beogradu i tu je primljen prvi prošlog vikenda, 11. aprila, prvi potencijalni davaoc, jako je uspešno, kao što znate, završeno, a sada je spreman drugi centar u Kliničkom centru Vojvodine. Kako postoji veliki broj zainteresovanih i mi se nadamo da će na tom i ostati, kapaciteti se proširuju, mi već sada u ovom momentu planiramo i nabavljamo opremu za nove centre, za proširenje kapaciteta, da bi spremno sačekali upravo i buduće rekonvalescente. Ovim nekako i simbolično ulazimo u sledeću fazu borbe i polako se pripremamo takođe za ono što sledi nakon ove epidemije i kako da dalje jačamo naše društvo i otpornost našeg društva i svih naših građana na COVID-19 i eventualnu pojavu nove epidemije kasnije, odnosno pre nalaženja vakcine protiv ovog virusa. Mi smo danas ušli u sedmu nedelju borbe i ja sam već rekla, ponovit ću i danas, čini mi se da naziremo svetlo na kraju tunela i da ako zadržimo disciplinu, ako svi zajedno, svi skupa izdržimo još malo, da će Srbija uskoro moći da proglasi pobedu.